Dobar dan, dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Pedijatrija u fokusu. S obzirom da je samo pravo leto, a vrućine su već htjela bih da upredstavim našeg novog gosta, to je dr. Dejan Panić, pedijatar s Univerzitetske dečije klinike. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Koji su najčešći izazovi sa kojima se vi suočavate u radu sa novorođenčadi tokom letnih mjeseci? Ja mislim da izazovi u suštini se samo nekako nadovezuju. Mi imamo dosta izazova i tokom zimskih i jesenjih prolećnih, tokom prolećne sezone, s tim da tokom leta je izražena ta toplota i i ti uslovi u kojima deca borave. Toplota deluje na novorođenče tako što ga uspavljuje, roditelje u nervozi i onda jednostavno dete neće da, pošto je uspavano, ne može da jede, onda nakon toga bude i dalje pospano. Kada je pospanije, onda tek ne može da jede i tako novorođenče da ulazi u jedan začarani krug, što u suštini veoma frustrira roditelje, pogotovo majku koja treba da bude skoncentrisana na podoje i pošto znamo da dojenje ide iz glave, to jednostavno onda isprečava tu samu laktaciju i sve ostalo. Tako da toplota, toplo vreme i ovo što letnji period također donose nam i virusne infekcije. To je nešto što je mnogo češće, znači u neonatalnoj populaciji, tako da imamo tokom letnjih perioda češći priliv dece sa takvom simptomatologijom, takvom patologijom. Koji su simptomi pregrejavanja kod beba i kako roditelji mogu da poznaju neke rane znake pregrejavanja? Da, simptomi pregrejavanja u suštini najčešće jeste... Zašto se oni dešavaju? Da, pa ajde krenemo prvo o simptomima pa ćemo lakše da objasnimo zbog čega se to dešava. Deca budu, rekao sam, kao što sam rekao, već pospana, nekada mogu da budu čak i razdražljiva, zato što im je toplo, budu nervoznija, budu gladnija. Onda ono što često bude, to je poremećaj temperature. Ta temperatura može čak da varira, da mislimo da dete ima neku infekciju, međutim često se desi da nema. Deca slabije mokre, onda mogu da imaju izraženiju žuticu, slabije jedu, i mogu, znači, da disanje bude otežanije, da otežano dišu, tako da to sve u zavisnosti od nivoa pregrejanosti dece i uopšte nivoa tečnosti kod samog novorođenčeta može da varira, znači, od blagih do težih simptoma. Što se tiče zašto se u suštini javlja pregrevanje, kada shvatimo da u suštini da je veliki procenat samog tela jeste u suštini čini tečnost i što je dete mlađe, ono negde, kad dete na rođenju ima negde oko 72-73% vode, prevremeno rođena deca čak i veći procenat vode. Ti gubici mogu biti mnogo veći. Koža kod novorođenčeta je veoma porazna, veoma lako isparava tečnost, imamo taj gubitak taj tečnosti sa perspiracijom i tako se može izgubiti velika količina tečnosti koja može da dovede do same dehidratacije. Koje su onda preporučene mere za hlađenje i održavanje optimalne temperature? Najbolje u suštini prvo, kada imamo dete koje je pregrejano, trebalo bi ga odmah raskomotiti, trebalo bi da se dete, ako može, da se istušira nekom lakom vodom, da se stave, da su takozvane frikcije, da se dete obmota u vlažnu pelenu, da se otvore prozori ili da se već rashladi prostorija i da se posle pola sata ponovo vidi da li je dete ima temperaturu ili nema temperaturu. Ako je dete dehidrirano, trebalo bi da što pre jede, da ga što više razbuđujemo, da se što više hrani. Ako je dete na prirodnoj ishrani, da što više, što češće u principu sisa.
ako dete na formuli da se dohranjuje, čak uvek treba razmotriti kod dece koje su na podojima, da vidimo da li ima dovoljno mleka, da se dete dohrani ako nema dovoljno mleka, i u slučaju ako se ta temperatura održava, na sve te preduzete mere da se jave pedijatru. Kada se dešava da vas obneva do oblačenja u toaleta, da se javi osim po koži ili javljaju se takođe perenski oedi, čime to detirati, kako reći? Zašto se javljaju? Znači, koža je inače kod novorođenčeta veoma osetljiva. Ona je osetljiva da je te jednostavno izlašlo u spoljašnju sredinu. Kod mame u stomaku ona je bilo samo u dodiru sa plodovom vodom koja je neutralna, i ona izlazi u spoljašnju sredinu gde se susreće sa mnogobrojnim hemikalijama, alergenima, uopšte sa bilo kakvim fizičkim kontaktom sa garderobom, sa drugim različitim materijalima, i ta koža je uvek veoma osetljiva. Trebalo bi uvek obezbediti da dete bude lagano obučeno, da bude komotno obučeno, da to ne budu prirodni materijali kao što je najčešće pamuk. Tako je, i da nema, znači, da dete da nema sintetike, to je pod broj 1, da odeća bude komotna, pogotovo u predelu pregiba. Onda ono što je jako bitno, to je da ta garderoba ne bude oprana u omekšivačima, nego samo oprana u deterdžentu, prašku, i da obično savjetujemo roditelje da ispiranje bude 2 puta i da se ta garderoba opegla zbog ove higijene. Ne samo garderoba deteta, nego i posteljina, peškiri, posteljina roditelja i pidžame u kojoj boravek se zove, u kojoj boravi majka. Što se tiče pelenskog ojeda, to je tek posebna priča. Tu imamo jedno plodno tle za taj ojed, zato što imamo jednu zatvorenu sredinu koja je vlažna, koja je hermetički skoro zatvorena, imamo toplotu, imamo bakterije koje dolaze iz creva, znači oni mogu da izazovu maceraciju kože, tako da oštećenje, to je oštećenje kože, gde ta koža bubri i dolazi do hemijskog iritiranja te kože i na to može se nadoveže infekcija. Šta je tu bitno? Ono što je jako je bitna higijena pelenske regije. Bitno da se pelenska regija, bilo bi dobro da se stalno opere prilikom svakog menjanja pelene, da se pelene menjaju često, da se, ono što je bitno, da se ne koriste vlažne maramice, da se koriste, ako već je to potrebno, u nekim uslovima u napolju. To je, znači, priručni neki uslovi, to je da se koriste maramice koje su suve, koje se potope, znači, u stuferi, da se time briše pelenska regija. Takođe se koriste, veoma treba pažnju skrenuti uvek roditeljima da koriste pelene koje su zapakovane, koje nisu kupljene na komad na pijaci, dešava se nažalost i to. Tako je, ali treba, znači, nešto što je obezbeđeno da jednostavno nije bilo u kontaktu sa spoljašnjom sredinom, i da pelene, obično savjetujemo pelene koje nemaju tu impregnaciju na unutrašnjem delu, to često ume da napravi iritaciju. Ako se već ojedi desi, to se tretira, mi obično savjetujemo 2 stvari. Jedno su, znači, kreme koje sadrže u sebe cinkov oksid, koje sušuje taj deo, i deluje, znači, umirujuće na kožu tog dela, a ako to ne prolazi, onda damo i čak nekada, recimo, neki antimikotik u kremi, to je najčešće
ili roazol ili daktalol krem, s time mažemo pelensku regiju. Ono što uvek možemo da damo, zato što znamo da se često gljivice nakaleme na to, mogu biti probiotici i obično što uvek savjetujemo, to je Lactobacillus reuteri kod takve, Lactobacillus rhamnosus, kod takvih vrsta stanja, kod takvih stanja da koži. Da, pelenskoj regiji. Već smo pričali koliko je važna hidratacija za novorođenče tokom leta i na koji mi sad rekli smo način na koje oni mogu da budu obezbeđeni, to je da se obezbedita dobra hidratacija. Sad, da li dojenje ili adaptirana mlečna formula, da li su oni samo dovoljni za hidrataciju ili novorođenče treba ponuditi vode? Prema svim preporukama dojenje uvek dovoljno dojenje je uvek dovoljno ako ima dovoljno mleka. Majčino mleko je optimalna tekućina koja jednostavno ima dovoljnu količinu tečnosti za to dete, dovoljnu količinu elektrolita, dovoljnu količinu i srazmeran odnos proteina, masti i ugljenih hidrata. Tada uvek ako je toplo vreme i ako se dete ima neke, kako bih rekao, znakove pregrevanja, treba uvek voditi računa da to dete dovoljno sisa. Uvek treba vidjeti da se eventualno, ako dete posle podoja koji traje negdje oko pola sata, ako i dalje je gladno i dalje budno, ponuditi možda dohranu da se vidi da li možda nema dovoljno mleka. Često se dešava da zbog stanja majke, jer majka bude pregrejana, bude jako topla za ove sredina, da one ne piju dovoljno tečnosti. To dovoljno tečnosti znači negde preko 3 litre tečnosti i ono što je veoma bitno, a to naši roditelji često, mladi roditelji često prenebregnu, to je da ne uzimaju dovoljno soli. Same trudnice redukuju količinu soli, to što misle sad su one da li operisane, da li su se porađale i onda one redukuju sol, što u principu direktno dovodi do smanjivanju laktacije. Treba normalna količina soli, ne treba začinjavati hranu, ali so je obavezna, treba dovoljna količina tečnosti, potrebno je da dojilja pije čašu po čašu vode, znači ne odjednom da popije veliku količinu tečnosti, zato što u tim toplim uslovima to izaziva na dolazak velike količine mleka, dolazi do zapušavanja izlaznih kanalića dojke i dolazi do staze mleka, ponekada čak i do mastitisa. Tako je. Kako već ste rekli kako visoke temperature utječu na apetit beba, ali kako roditelji da na način osiguraju taj dovoljan unos mleka i vode? Pa Vesno, da, ja mislim da u suštini samo dovoljno energično buđenje dece. Znači, to znači da decu treba buditi u određeno vreme, znači novorođenče pogotovo, znači ako se novorođenče ne budi preko 3 sata, treba ga zaista probuditi i danju i noću. Dete treba buditi, znači ako je slabije napreduje, treba ga buditi čak i na 2 sata i ponuditi hranjenje. Ono što... Znači slabije napredovanje. Koliko ono treba da... Evo, reći, prva 3 mjeseca da dobije na težini. Šta je to neki minimum, koliko je to grama? Znači ovako, u prvom mesecu deca gube u prvih 10 dana, oni gube negde do 10% i do tog 10. dana oni bi trebali da vrate tu svoju telesnu masu, sem ako su prevremeno rođena deca, to je taj povratak na porođenu težinu se očekuje negde oko 14. dana i to su nešto što u principu neonatolozi i pedijatri tolerišu. Nakon toga, dete bi trebalo minimum da napreduje negde oko 500 grama
od porođene telesne mase. Svaki sledeći mesec, znači drugi i treći mesec, dete bi trebalo da napreduje negde oko 750 grama na dan, to je negde oko 30 grama na 750 grama na mesec, a se zove 30 grama na dan. To su neke, kako kažem, ne možemo se baš slepo držati toga i ne treba se dete meriti obsesivno, zato što to nekada utiče na psihu majke, pa onda ne izgube mleko, ali to već bi trebao da gleda pedijatar, zbog toga su te prve kontrole pedijatra u suštini osmišljene da budu sa mesec dana, a umeđu vremenu patronažna služba prati dete i usmerava majku i prati kako dete napreduje u svemu. Da se vratimo ponovno na sunce, pošto roditelji bismo da izvade dete napolje i sad, recimo, krenuli su na more, deda u rođenče mesa. Kako zaštititi tu kožu? Na koji način? Pa, znači, već se ne mogu složiti sa prvim delom rečenice, a to je... Dešava se. Pa znači ovako, kada prvo treba da odemo na to more. Znači, to putovanje bi treba bude osmišljeno tako što to dete treba da putuje u jednoj sredini, u kolima koje su, znači, može se koristiti normalno klima uređaj, da taj klima uređaj bude negde oko 23-24 stepena, što je u suštini normalno znači za dete. Sve vrijeme pratiti u suštini da li je dete dobro hidrirano ili ne, sve vrijeme pratiti da li se dete možda pregrejava ili ne. Bilo bi dobro da se putuje noću, zato što tada nema, znači, tog efekta infracrvenog zračenja na kožu. Što se tiče letenja avionom, to je dosta, uvek je to nekako izazov, zato što samo menjanje pritiska, znači, izaziva zatvaranje tube, Eustahijeve tube, i jednostavno to može da izazove bol kod deteta i nekako u novorođenčkom periodu zaista, ako to baš nije preko potrebno, ne savjetujemo letenje avionom. Mislim, stavio da se preporučuju žvake, da neke grinstari. Jeste, da piju, da zevaju, da im kažemo da zevaju ili da takva nešto dam. Tako je, to bi bilo najbolje, ali jednostavno u tom periodu nekako adaptacija na spoljašnju sredinu, to je nekako već zaista izazov. Što se tiče izlaska na sunce, u prvi 6 meseci se ne savjetuje izlazak dece direktno na sunce. Deca uvijek mora da budu pokrivena, znači da budu u hladu, da budu pokrivena sa određenim tkaninama. Zašto? Zato što imamo, osim ultravioletnog zračenja, UVA i UVB, koje znamo da su štetni, imamo kod dece, to je veoma izraženo, i to infracrveno zračenje, koje izaziva povećanje toplote kod dece, to je pod broj 1, izaziva pojačano znojenje i izaziva gubitak tečnosti, a može da dođe i do opekotina, znači takve kože. To zaista nije dobro da se desi u tim prvim mesecima. I uvek napominjamo da su UVA i UVB imaju svoje kumulativno dejstvo, da se oni sabiraju, bez obzira koliko oni mislimo da su prošle te neke opekotine, te opekotine na koži i dalje se sabiraju i kasnije u kasnijem periodu mogu izazvati određene probleme sa kožom. Da li ste poručili neka krema sa riskim zaštitnim faktorom tako male dete? Naravno, znači, se zove visoki faktor, znači preko 50 se savjetuje svoj deci se savjetuje, s tim da se kasnije, tu negde posle 6 meseci, može se reći da ta deca sa takvim faktorom mogu da izađu direktno na sunce, ali to je, znači, u jutarnjim časovima do 11 časova, a i posle 5 sati posle poledneva. Hvala. Koliko često treba kupati bebe tokom letnjeg perioda? Da, to je uvek, pošto sve škole inostrane ne savjetuju nešto često kupanje dece, često ne savjetuju jednostavno kupanje sve dece. Međutim, to kupanje bi trebalo da bude više
u smislu nekog rashlađivanja. Znači, i jednostavno, ako ne bih mogla da kažem da to bude kupanje, pre bi to trebalo bude kao neko tuširanje. Znači, pogotovo, ne potapanje, da, postoji razlog zašto se samo potapanje decu u vodu ne preporučuje toliko često, za da bi se očuvala ta flora koju dete dobija prilikom samog porođaja, koje dobija znači, prilikom maženja sa majkom, prilikom sisanja, i ta flora nam je zaista dragocena, ali znači to tuširanje i pogotovo pranje te regije, genitalne regije ili znači te pelenske regije, to se zaista preporučuje i u vidu neke vrste rashlađivanja. Molim da se dotaknem i toga, često vidimo majke sa malim bebom u kolicima i često pelena. Da. Pa to je jedan mit, čini mi se, znači da će to da zaštiti dete od pogleda, ali ne, šalim se za ove, znači to je mit, to neće zaštititi dete. Svi misle kao ako neko kapljičnim infekcijama će doći tako do deteta, virusi, bakterije, nažalost aerozagađenje, da. Pa, nažalost, aerozagađenje postoji i u stanu, mislim, gde god da dete postoji, dete da jeste, a to je s jedne strane, a s druge strane, najveći broj infekcija se prenosi u suštini rukama. Sama dezinfekcija ruku sprečava negde u 90% slučajeva, tako da pre tog pokrivača, a znamo da to nije dobro, da dete uvek mora biti stalno na oku i čak ako se nalazi oni nosiljkama za kolat i karcitovima, mora biti na oku roditeljima i uvek sad, kad već pričamo o karcitovima, deca uvek moraju biti vezana, uvek, bez obzira koliko su mala, postoje ti kaiščići, tako je, znači uvek mora biti vezana kada su u tom karcitu. Često prirajanje dolazi u automobilima, roditelji ostave svoju decu, mislim, pogotovo svome predke, otvore malo prozor i mislim da to dovoljno važno. Nikako, znači nikako... Ostavljati decu sam. To nikako. A i od pelene, mislim, kad se stavi pelena kolica, dobro fažu, kako tog deteta isto nije adekvatno. Oni misle da, znači prvo, obično te pelene budu u nekim bojama, sve su manje i manje bele te pelene, neće to dete zaštititi niti od sunca, niti od aerozagađenja, niti od, samo može jednostavno da naškodi dete. Da ste radili u klonovima spavanje na temperature mleca, ne mogu raditi poboljšati uslove za san. Osim našleđivanja storije. Pa, znači, uvek planirati uopšte sredinu u kojoj će dete boraviti. Znači, da krevet ne bude pored prozora, to su sad neki mitovi da se, znači, deca koja su recimo žuta da se sunčaju pored prozora, ne, nikako, zato što te lampe koje mi koristimo kod novorođenačke žutice, one imaju samo određeni spektar od cijelog sunčanog spektra, a ovo ostalo zračenje može još gore da poboljša tu žuticu, to što će dete više dehidrirati i više biti žuto. Znači to. Onda se ne treba da budu uplašeni da koriste klima uređaj. Klima uređaj ne treba da direktno ide u bebu i mora biti... Nas odraslih isto ne bi trebalo da bude direktno. Tako je, i da bude servisiran, znači da bude očišćeni ti filteri koji jednostavno svakako će pročišćavati vazduh i da ako bi bilo bi dobro da klima bude dislocirana u neku drugu prostoriju, a da ta prostorija ima kontakt sa tim vazduhom koji je rashlađen. Ono što uvek roditeljima napominjemo, kako oblače dete. Znači, to je veoma, veoma bitna stavka. Često nam dođu roditelji, sad recimo tokom letnjih mjeseci, dovedu dete, a oni su recimo u majicama kratkih rukava i u šorcu i u papučama, a dete obuku u 6 slojeva, pa sa sve pokriveni sa ćebetom. To nikako. Uvek se savjetuje da se novorođenče, a kasnije i mlađe odojče, oblači u suštini jedan sloj više nego su zove roditelji. Smatra se da znači da u suštini čak ja sam uvek pričam kada to je jedna vrsta vaspitanja
i uvek napominjem to kao neku vrstu moje impresije kada sam bio na jednom kongresu u skandinavskoj zemlji, znači tamo je dosta bilo hladnije i bio neki recimo oktobar, ja sam bio obučen u svašta, nešto sam imao na sebi, otprilike zimska garderoba. Jedna koleginica koja je, vidi se iz neke skandinavske zemlje, došla je u letnjoj haljini, bosa, u papučama sa sve otvorenim prstima i dovela je dete koje je bilo golo sa pelenom jednokratnom i bila je u one marami i ga je nosila. To je u suštini nešto što ta žena u suštini svoje dete tako vaspita, znači to dete će isto boraviti i kod kuće i u vrtiću, biće, odnosno navikavaće se na takvu vrstu hladnoće. Naši roditelji su navikli da dete pretopljavaju, što nije dobro. Uvek, znači, treba da bude to, uvek napominjem, znači, samo jedan sloj više nego što je kod roditelja, nego što, kako su roditelji obučeni, i stalno se može proveravati da li je dete raslađeno, da li mu treba nešto, da li treba se pokrije, tako što ćemo pipnuti ručice, nožice i vidjeti nečin. Hladnije su i to ne treba da nam bude odmah se zove, odmah neki... Tako je, da li su hladni ili ne, tako je, ali jednostavno onako kako roditelji su obučeni, tako jednostavno samo jedan sloj više da budu deca. Da smo spomenuli preporuke za putovanje, rekli smo kako je način da smanjimo te rizike toko putovanja. Što se tiče aviona, već smo spomenuli zbog sušima i sve to, ali ja bi se dotekla i oblačenja u avionu, zato što je avion mnogo hladniji u odnosu. Tako je, znači roditelji u suštini treba da budu spremni na dosta nekih stvari, znači izazova, da oni treba da nose, što bi se reklo, svašta nešto uvek, i uvek da budu dva koraka ispred situacije. Tako je, znači mora da se, kako Nada Macur uvek govori, obusite se slojevito, tako isto i decu treba oblačiti slojevito, da može da se skine, da može da se obuče, da bude, znači, za sve prilike. Tako je. Šta ukoliko novorođenčan dobije proliv putovanja? Kako rekli, šta uraditi? Pa, to je sad već, kako bih rekao, ja u tom trenutku, dok se ne nađe pedijatar koji može da pogleda dete, roditelji u suštini treba samo da vode računa da ga dobro hidriraju, znači da ako dete sisa, da sisa što više, ako je dete na formuli, da ponude recimo formule koje su bez laktoze, to bi bilo dobro, ili sa smanjenom količinom laktoze, mogu uvek dati probiotik, i ono što mogu nekada da urade, znači dok ne nađu pedijatra, to je recimo da u onim gotovim pripravcima za rehidrataciju sa elektrolitima, da u tome prave hranu za adaptiranu mlečnu formulu, da dete ne bi, znači tu unutra se nalaze i natrium, i kalijum, i bikarbonati, tako da će to u jednom trenutku malo pomoći da dete ne dehidrira tokom sebe. I su počeli krveljao, kao novorođenče. Koje se preponite morane čišćenja i šta je uopšte? Zašto se deša? Krmelji u očima se mogu javiti još u porodilištu. To je jednostavno, kao što se i koža, tako se i sklozokoža navikava na spoljašnju sredinu, tako jednostavno iritansi koji se nalaze oko bebe također izazivaju, znači da jednostavno deluje kao jednostavno da se pokušava organizam da se očisti od toga i stvara te krmelje, ima pojačano suženje i ima stvaranje tih krmelja. Ono što, ako se to možemo da rešimo tako što ćemo sa najobičnijim fiziološkim rastvorom da uzmemo onu blaznicu ili sterilan tufer, da čistimo od polja ka unutra i onda bacimo to, sledeće oko natopimo ponovo od polja ka unutra i tako čistimo nekoliko puta na dan kad god ima tih krmelja.
Topla vrga ne, ali se zove, čak kamilica može da pomogne u svemu tome. Kamilica je blagotvorna u tome. Ako se održavaju ti kremelji, možemo da nastavimo sa kratko. Ako ne pomaže, može rastvor acid i borici ili jednoposlotni rastvor povidon joda, može da pomogne isto sa čišćenjem, pošto oni imaju to antiseptičko dejstvo. A ako se i to ne pomogne, onda bi trebalo da se uzme bris soka i da se uvede neka antibiotska terapija. Ako ni to ne pomogne, onda bi trebalo da pogleda dečiji oftalmolog. Tu često može da dođe zato što dete ima veoma te male strukture i znači otečenu tu sluznicu nosa, da pogleda, znači da možda nije zatvoren taj nazolakrimalni kanal, to je kanal koji spaja oko i nos. Suzni kanal, da. Hvala. A kad je taj neki trenutak kad roditelj treba da potraži pomoć? Je odmah nakon čim? Ne mora odmah, znači ako vide da to, ako ti kremelji prolaze na dan, 2, 3, ako to prolazi, opet se vraćaju. Ako se vraćaju, onda bi bilo potrebno da se zove, znači što da se uzme bris, znači što pregled pedijatra, što pregled oftalmologa. I za kraj da li imate neki specifičan savjet za roditelji, novorođenče tokom leta? Tokom leta? Pa sad sam nekog dali sve gro tih savjeta koji sve ste predvideli, sve ste me pitali. Ono što samo me želim nekako da ponovim, da roditelji samo treba da budu blago relaksirani, da budu blago opušteni i da što su opušteni, to će nekako sve ići lakše, jer samo i dojenje ide znači iz jednog opuštene glave i da vole svoje dete. Hvala vam puno. Hvala vam. Hvala vam što ste gledali još jednu epizodu podcasta Pedijatrija u fokusu. Želim da vam se zahvalim što nas gledate, pratite, komentarišete i sugerišete. Želim se zahvalim našim sponzorima, kompaniji Podravka, Tavoni i Medis, Aven Cosmetics, Ikeštile Marlonić, Aventim produkciji i Community Made. Volite i čujete vaše volišanje. Hvala i cijenjem.